Aplikacije koje koristim kada putujem. Booking.com je sajt kom najviše verujem za rezervaciju smeštaja. A ukoliko se odlučim da odsednem u hostelu, to je Hostel World. Za kretanje po gradu peške i javnim prevozom najviše koristim Google Maps. Ne zaboravite da skinete offline verziju. Tu je i aplikacija Moovit za kretanje javnim prevozom. Flixbus je aplikacija koju koristim za kupovinu autobuskih karti između gradova širom Evrope. Omio je odlična aplikacija za kupovinu karata za autobus, vozi, trajekt između gradova. Uber i Bolt koristim kada mi je potreban taksi prevoz. Get Your Guide je odlična aplikacija za pronalazak izleta, ekskurzija i predloga šta obići. Google Translate koristim za prevod sa jednog jezika na drugi. A XE Currency Converter za konvertovanje valuta. Google Reviews i TripAdvisor za ocene i komentare hotela, restorana, kafića i barova. Pišite mi u komentarima koje aplikacije vi koristite kada putujete.